Više od 8, a Omar ne može više od 9. Ajde vidimo. 1, 2, 3, 4, 5, ali ti ne možeš preko 5, a Omar ne može preko 8. Ajde. 6, 7, 9, bra. Pa ne možeš preko 9, dete vidiš. A koliko ti možeš? Ja mogu 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, koliko? 13. 13, ne vidim ti. Ti. Op, stani. Pusti ga zajedno. Koliko? 5, Omare. A ti? Puno. 10. Možda ne znam. A koliko ja tebe mogu? Ko vam nulja ono Arijane? 100. Omar. Vidi ovog. Vidi.